shvatim. Imam problem sa ovim majmunima što te prozivali prekjuč, oni mali, oni iz, onaj zli onaj. Da? Voze se, ne plaćaju, bla, bla, bla. Jel su oni neki facovi? Pa daj meni taksi. Koliko košta da ja dovezem jedno vozilo sad ovde, da se ti slikaš pored njega, da ja to izbacim kao reklamu na Facebook? Koliko to košta da ja to taj platim? Vama, tebi, mislim, ne znam koje si godište, da li, ste, da li, ste na, da li smo na vi ili na ti? Na ti, evo. Ja sam Kristijan. Ja sam Mladen, vlasnik Moj grad, moj taksi, Pink taksi. Evo, pa to te ništa ne košta. E, mogu da pozivam na vozilo da se mi tu slikamo? Može, brate, kako? Nije problem. Nije problem, da. Hvala puno, evo sad ću pozivam na vozilo. Nema problema. Ja i Mika. Ja sam Mladen Ilić, vlasnik Moj grad, moj taksi iz Kruševca. Juče sam u pogrešnom trenutku pod dejstvom alkohola izjavio da je naš sugrađanin zvani zli majmun. Izvinjavam se, ispao sam ja majmun. Rekao sam da beže iz taksija i da neće da plaća, što nije istina. Povlačim to što sam rekao. Je to u redu? Rešili smo probleme, nemamo više probleme, to u redu isto. Da. Ajde, pa sti alko. Ne, ne. Pa čekaj, brate, sti alko, sine si ti. Ne, brate, to je normalno sve. A ono, da se pročistiš. Pa kako, malo idemo i to je to. To, brate, vidimo da si jako. Vozilo.